vam kažem da je najteže biti prorok u svom selu, odnosno u gradu, da je jako teško postići neki uspeh u svojoj sredini, ali eto, kao što vidite, sve je moguće. Doduše, put je bio mukotrpan, posle evo već godinu dana, mogu da kažem da se nazire neko svetlo, da mogu da se zahvalim sada i Udruženju preduzetnika što su prepoznali ovo kao jedan potez godine. Ja preduzetnik nisam, recimo da sam preduzetnik u pokušaju za sada. Hvala im što su prepoznali, kažem, ovo kao potez godine. Sad, da ne zvuči pretenciozno, ne mislim ja da je ovo potez godine, ne znam, možda najbolji. Verovatno ima mnogo ljudi koji su isto nešto dobro uradili tokom ove godine, ali nadam se da će sledeće godine oni biti ovde na ovom mestu. Ali još bih želela da kažem da je moja ideja bila da šare pirotskog ćilima promovišem na jedan drugačiji način. Sada je 21. vek. Ja bih najsrećnija bila kada bismo mi imali više stotina ili hiljada tkalja u ovom trenutku da očuvamo pirotske šare, odnosno pirotski ćilim koji ima jednu nemerljivu vrednost. Međutim, kao što rekao, 21. je vek, ne bi bilo loše da mi iskoristimo ove šare, da im produžimo život. I, nažalost, ono što sam ja otprilike pre godinu dana, kada sam krenula da radim, videla, to je da su svi drugi u drugim gradovima Srbije, da su počeli da uzimaju te šare kao motive, da ih stavljaju na raznorazne predmete. Evo, ja mislim da u svakoj prodavnici sada možete da vidite kese ukrasne sa šarama pirotskog ćilima. Ako malo dole pogledate, piše da je to proizvedeno u Kini, odnosno zemlja porekla Kina, što je za mene zaista neverovatno. Ali, kažem, bilo je i u drugim gradovima, da li su to bile neke posteljine, da li su to bili odevni predmeti, već su počeli svi to da koriste i meni je jako žao što to mi ne možemo da radimo i zato i moja neka ideja bila da Piroćanci promovišu svoje šare, da Piroćanci od toga zarađuju i ja se iskreno nadam da će ta neka moja ideja i zaživeti.